Sutra je Međunarodni dan deteta, a deca će biti glavni junaci humanitarne manifestacije za prikupljanje novčane pomoći ugroženima od poplava. Inicijator akcije je Helen Doran, lingvista i stručnjak za rani razvoj dece, zahvaljujući čijem drugačijem pristupu od 1985. godine, čak i deca stara samo 3 meseca uče engleski jezik i na isti način na koje ga uče i oni kojima je engleski jezik maternji. Danas Helen Doran ima preko 800 centara u 33 zemlje sveta i preko 2 miliona dece širom sveta koji su naučili da govore engleski jezik baš pomoću njene metode. Helen Doran je gošća jutarnjeg programa, a sa nama je i Tatjana Petković, direktorka škole u Srbiji. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Helen, zašto je vaš metod tako uspešan? Zato što je baziran na prirodnom načinu na koji deca uče svoj jezik. Prirodna je potreba dece da uče jezik jer im je mozak tako programiran. Sva deca mogu da nauče svoj maternji jezik, čak i deca sa problemima u razvoju. Dete koje čuje neprestano svoj maternji jezik u pozadini i najzad nešto se izgovori, majka se oduševi i dete ponavlja to da bi dobilo pozitivnu reakciju i pohvalu od roditelja. Isto tako i mi učimo decu stranom jeziku, engleskom. Oni čuju u pozadini pesme i tekstove sa diskova, znaju priče i pesme, a nastavnik na času im objašnjava značenje i to je naš metod. So everything is about music, for the start. Yes and no. Da i ne. To je lingvistički metod. Imaju i priče, interakciju. Ima puno muzike jer ja volim muziku. Mi nikad ne zaboravimo pesme koje naučimo u detinjstvu, ali tu je i gramatika na zabavni način. Mi podučavamo decu od 3 meseca do 18 godina, tako da je to... Kako to izgleda kada bebe od 3 meseca krenu u školu? What does it look like for a 3-month-old baby to start? It's actually an amazing course because at 3 months to je neverovatan kurs zato što su majke tu da brinu o njima. Mozak raste do uzrasta od 7 godina i tokom tog perioda deca uče svoj maternji jezik, razvijaju motoriku. Mi ih podučavamo i jezik znakova, razne muzičke stilove. I uz engleske oni uče jako mnogo drugih stvari, tako da je kurs fascinantan. Pretpostavljam da je drugačiji program za mlađi uzrast i za one koji imaju recimo 18 godina. Naravno da se razlikuju. Starija deca se više koncentrišu na gramatiku. Ja imam 2 dece koje su kantautori i pomažu mi u stvaranju muzike za kurseve. Ela i Benaya Doron.
Imamo i klub muzički koji se zove Helen Doran Song Club, gde roditelji mogu besplatno da skinu muziku za svoju decu. Ali da li se razlikuje metod učenja u zavisnosti od zemlje u kojoj škola radi, u odnosu na kulturu, na tradiciju, na možda mentalitet? Yes and no. Da i ne. It is different because people are different. Ljudi jesu različiti, ali metod je potpuno isti u celom svetu, jer deca su svuda ista i uče isti jezik. Ako ste nastavnik, a naši nastavnici su posebno obučeni za sve kurseve, nastavnik iz Beograda može da ode u Šangaj i da uđe na čas i da drži čas, jer ceo čas je na engleskom. Možda neće razumeti decu, ali postoje osjećanja koja se prenose i bez reči. Kakvi su deca ovde kod nas kao učenici? Kako ste zadovoljni? Amazing. Really, really neverovatne su. Each country is slightly different in the Svaka zemlja je pomalo drugačija u smislu master franšize. A Tanja ima vrlo visoke i stroge standarde da bi deca najbolje naučila. Tanjina ljubav prema deci ih gura napred. Mi imamo i Helen Doran internet radio na helendoran.com. Mene je intervjuisao 13-godišnja devojčica koja govori vrlo tečno, može da se izrazi u svakom smislu i govorila je predivne stvari i o svom samopouzdanju koje je stekla učeći engleski. Mnoga srpska deca se čuju na našem radiju i vrlo su zabavni i odlično govore engleski. Tanja, ne delujete kao stroga profesorka ovako kada vas čovek vidi, ali delujete kao entuzijasta. Šta vi kažete, kako ste vi zadovoljni našim đacima? Ja sam prezadovoljna. Naša deca, sve ono što im pružimo na času, 100% i preko toga vrate. U energiji, u ljubavi i u znanju. Mi posle svakog časa vidimo koliko su napredovali, koliko su naučili i koliko su spremni da odmah čim izađu na vrata to isto primene, što je veliki uspeh. Deci je to, pored znanja, i velika ljubav i nekad roditelji to znaju da koriste kao disciplinsku meru. Ako ne budeš dobar, neću te voditi na engleski. To možda i nije loše. To je odlično, uvek su kod nas. Vi za sutra spremate jedan poseban događaj, predstava i koncert na engleskom jeziku sa upravo vašim đacima, a sav prihod od karata koje su već prodate, moramo da kažemo, dakle nema ih više u prodaji i namenjene su uglavnom mamama i tatama i ide u humanitarne svrhe. Jeste, mi organizujemo manifestaciju povodom 15 godina rada. Karte nisu bile u prodaji, moram da kažem, pošto je to originalno predviđeno da bude zatvoreni koncert za roditelje i decu. S obzirom na zbivanje u našoj zemlji, mi smo rešili da kompletnu manifestaciju posvetimo prikupljanju novčane pomoći za nastradale od poplava i svi naši roditelji i sva naša deca će u toj akciji učestvovati. Takođe će centri donirati posebna sredstva u kutije koje smo obezbedili u saradnji sa Fondacijom Novi Beograd i takođe će gospođa Helen Doran donirati veliku sumu u istu svrhu sutra u Sava centru. Hvala vam najlepše i mi vam čestitamo 15. rođendan u Srbiji. Hvala vama na pozivu, na čestitkama. And thank you for receiving me here on the program. Thank you very much. Naravno.